Organizatori su očekivali vrhunske rezultate, ali im loši vremenski uslovi, kiša i magla nisu išli na ruku. Ipak, deveti po redu, Euro-Balkan Cup Konstantin 2013. posvećen ove godine Milanskom ediktu, protekao je u znaku skijaša iz 20 zemalja sa 3 kontinenta. U ženskoj konkurenciji pobednica slalomske i veleslalomske trke bila je naša Nevena Ignjatović. Tu sam već treći put i volim Staru planinu, stvarno. Doduše, prošle godine je bilo baš idealno vreme, sve je bilo super, ali dobro, mislim, sad je baš brojnija trka i super nam je, družimo se i svi smo onako skladni da to sve ispadne kako treba. I uslovi, teren, staza i sve je na nivou onoga što i mi skijamo u inostranstvo, tako da je super, stvarno. Nadam se da će možda sledeće godine biti bolja trka za žene. Možda muškarce malo ipak bolje, moram da priznam. U generalnom plasmanu u muškoj konkurenciji najuspešniji bio je Igor Lajkert iz Bosne i Hercegovine. Uslovi su bili ne baš povoljni, kao što znate, bila je gusta magla, padala juče kiša na veleslalomu, danas jako mokar snijeg, ali organizatori su radili dobar posao i spremnu stazu. Koliko toliko su mogli, sve u svemu prošlo je bez povrijeda i sa pobjedom, tako da sve u svemu dosta pohvale organizatorima i stazi. Prvi put sam i utisci jako dobri, ali jako je zavučeno i daleko je, iz Makedonije smo se vozili, ali isplatilo se i kad smo došli na Staru planinu, zaista utisci su fantastični, ima veliku perspektivu, tako da se nadam da ću u budućnosti dolaziti. Organizatori Euro-Balkan Kupa bili su javna preduzeća Skijališta Srbije i Stara planina i Skijaški klub Niš. Dogodilo se sve ono što sam ja. Ne moraju svi ljudi iz mog kluba da dele takav stav, ali sve ono što sam ja priželjkivao, a to je da se dogodi jedna full trka na Staroj planini, da dođe 20 država, o čemu smo u zemlji Srbiji godinama sanjali, i da u takvom jednom ambijentu nam se dogode sve nevolje koje mogu da se desi, da duva vetar koji vam pokida platna i reklame, da padne magla da se ne vidi prst pred nosom, da bude kiše 3-4 sata, da budemo mokri gole kože, posle toga pada sneg, pa magla, pa vedro, pa sve to je moralo da se desi, da bismo mi sami proverili sebe, to je jedan sportski izazov za nas u organizaciji, da vidimo da li u najtežim uslovima, na tako velikom, najvećem do sada takmičenju u zemlji Srbiji, možemo da isplivamo i da završimo posao. Završili smo. FIS takmičenje u slalomu i veleslalomu bodovano je na svetskoj rang listi, kao i za prvenstvo Srbije za kadete, juniore i seniore.